Posle embrio transfera žena može odmah da ustane sa stola i da se vrati svojim normalnim aktivnostima. Jedno što ne preporučujemo posle embrio transfera to su ekstremni sportovi, ali znači šetanje, normalno kretanje, apsolutno potpuno normalno tuširanje, apsolutno sve što bi žena inače normalno radila. Može da se vrati svom poslu, svojim normalnim aktivnostima. Najveće opterećenje posle tog embrio transfera je to psihološko opterećenje gde se čeka rezultat 2 nedelje, pa onda 5 dana, pa da li ćemo da radimo test, pa nekad se desi da pacijenti urade pre vremena test, pa on bude negativan, pa onda urade drugi, ali kažem, to psihičko iščekivanje je jedan jako nezgodan moment za sve parove koji prolaze kroz to. Posle embrio transfera pacijentke mogu da očekuju da bude možda nadimanje stomaka, da imaju neke grčeve i sad tu ima više faktora. Najčešće to nije od same materice i nije neki znak da nije došlo do trudnoće, ali pošto žene uzimaju progesteron i progesteron usporava rad creva, može da dođe do nadatosti stomaka, može da dođe do malo tih kontrakcija ili grčenja creva, što daje male bolove, ali to je potpuno bezopasno. A druga stvar koja isto može da bude kao neki menstrualni bol i da se prolongira i 10-15 dana, to je bol posle aspiracije jajnih ćelija. Jer to je u stvari jedna invazivna metoda gde vi imate više uboda u jajnik i sad ako su ti jajnici veći ili ako postoji neki znak gde je došlo do hiperstimulacije, to može da daje bolove u donjem delu stomaka. Malo krvarenje možda bude očekivano zato što se i nakupi ta krv posle aspiracije pa ona može da izađe, ali ako dođe do trudnoće u 4 do 5% slučajeva može da bude malo krvarenje koje trudnoće se potpuno normalno nastavlja i to ne utiče na neki krajnji ishod.